Έναν πρώτο.
przed razem. Nakon ove runde je pauza i traje do 4 sata. Oni koji su naručili hranu dobit će oko 3.15 otprilike. Ista osoba koja vam je uzimala narudžbe će pokupiti od vas novce i dati vam hranu. Kad završi on sa igrom. Да, мислим, još na nato.